da probamo da analiziramo šta se to dogodilo juče. Čini mi se da se, ili evo, ispravite me ako grešim, ali očekivalo se možda nešto od ovog sastanka, a na kraju ponovo nekako ništa. Šta nam je doneo ovaj jučerašnji sastanak? Znate, ja razumem, ljudi dobronamerno očekuju da se desi neki pozitivan prelom. Mm-hmm. Oni koji se boje, oni kažu desit će se strašno nešto. Mi smo u kontinuitetu pregovaranja. Znači, mi nismo u Rubikonu, pa sad mora se okrene na jednu i na drugu stranu. Taj kontinuitet se odvija u vrlo neprijatnim međunarodnim okolnostima. Mm-hmm. Znači, mogu vam reći, prošao sam to u raznim kombinacijama i gorim od ove. Tako da vi ne birate uslove u kojima ćete braniti Srbiju, nego su uslovi nameću kakvi jesu. Znači, mi sada imamo ratne uslove u Evropi. I međunarodna strategija se svodi na ratnu pobedu koju hoće jedna i druga strana. Pa se tako odnosi prema drugima. E sad, ovo što se desilo juče je u stvari uspeh Srbije da se bori za kontinuitet pregovora. Znači, da nije jučerašnji dan sad s neba pao, nego je kontinuitet onoga što smo razgovarali ranije. A to znači pokušaj da se prvo sprovede nešto što je ranije dogovoreno. Uh-huh. I to u ovim uslovima međunarodnih pritisaka ja mislim da je skoro maksimum. Znači, da kažemo ne, prvo se mora sprovesti nešto od prethodno dogovorenog. Često predsjednik Vučić pominje tih 5 sporazuma koje smo potpisali, od kojih ni jedan nije sproveden. Mm-hmm. Pa on govori, dobro, recite nam jedan koji hoćete da sprovedete. Sasvim je logično da briselski sporazum, koji je za nas toliko važan, i zajednica srpskih opština koja iz njega izlazi, mm-hmm. To mora da se sprovede da bi mi uopšte potpisivali bilo šta drugo. I ta pozicija, ja mislim, da nas sada drži na ovom položaju, jer to što je Kurti tražio da se ovaj okvir potpiše, to znači sad smo potpisali, sad ono znači, jer u okviru ne piše zajednica srpskih opština, onda smo sad u novoj situaciji. Sad mi smo ostali u situaciji koja je bila, ja znači moram da budem realan, nije to nikakva komotna situacija. Zato što će se pritisci nastaviti. Uh-huh. Ali to je situacija u kojoj mi stojimo bez novih pritisaka. Jer novi pritisci čekaju da se to, kako da kažem, očepi, a neće, jer Kurti ne prihvata zajednicu srpskih opština. Dobro, i onda se stiče utisak sada da upravo Kurti u ta zajednica srpskih opština visi kao nekakav mač nad glavom u ovom trenutku, jer je i od strane Sjedinjenih Američkih Država i od strane zvaničnika Evropske unije to sada postavljeno kao nešto što mora da se ispuni. Sa druge strane, znamo kakvu retoriku je Kurti vodio i što se tiče unutrašnje politike i koliko je insistirao na tome da neće doći do formiranja zajednice srpskih opština. Ali vidimo i da to sada znači da očito neće doći ni do nastavka dijaloga, dakle, između Beograda i Prištine, ni neke normalizacije odnosa. Znate kako, dijalog će da se odvija. Znači, recimo, evo, već sad znamo da će 17. ili 18. marta biti sljedeći nastavak. Tako je, ali opet sa istim pitanjem. Pa, naravno, nastavci će se odvijati, ovi koji su krenuli u ovu ofanzivu, mislim, na Evropsku uniju, oni će insistirati da ne dođe do prekida. Uh-huh. Naravno, to, ova sad situacija za nas, da smo juče prošli bez novih oštećenja, jer, nažalost, u toj smo situaciji da to moramo da smatramo uspehom, ne mora da znači da će dalje da traje. Znači, sve to može, uvijek ima prostora da bude gore. Pa na to smo nekako izgleda navikli. Da, znači, pa jeste, govorimo ozbiljno, znači, ljudima pred u ovakvoj smo situaciji. Jasno. Jer je pitanje, sad naravno Amerikanci, koji to sve orkestriraju, iako se vide iz druge linije, mm-hmm. oni orkestriraju i sad je pitanje njihovo do koje mere će oni da usklađuju, a kad će početi da lome ili da odustaju, zato što ukrajinski rat diktira mnoge stvari, a ne samo nas. Jasno. Znači, tako da ja mislim da mi umjesto
komotnih predviđanja i fatalističkih predviđanja, treba da se držimo situacije kakva jeste. Zato što nije sve predvidivo. Nego treba da se držimo situacije kakva jeste i da u njoj pokušamo da učinimo maksimum. Znači, maksimum koji se sada vidi, to je da se, izborimo za zajednicu srpskih opština iz Briselskog sporazuma. Jer klopka može da bude sa zapadne strane, evo vam zajednica srpskih opština koja nije ništa. E, dobro. Baš to sada što ste rekli je nešto na što bi trebalo da obratimo pažnju. Dakle, da, čuli smo od predsednika Vučića da on insistira na implementaciji tih prethodno potpisanih sporazuma i stalno se vraćamo na tu, na to što je potpisano u Briselu 2013. i šta donosi taj briselski sporazum. I tu sad stalno pričamo o zajednici srpskih opština. Da. A je li nam nejasno i da li mislite da je jasno i našem stanovništvu i našem narodu šta je zapravo zajednica srpskih opština, kako bi ona to trebalo da izgleda i da li je to sve vrlo jasno definisano, ono od čega mi nećemo odstupiti. Znate, ona je dosta definisana u Briselskom sporazumu. Ima, znači, tamo desetak nekih pitanja kojima se ona definiše i zato što je dobro definisana, ona predstavlja za Kurtijevu stranu kost u grlu. Ona je definisana da ona organizuje život srpske zajednice ne samo u 4 severne opštine, nego u 10 opština u kojima, znači, na primjer, u Gračanici, u Štrpcu, gde srpska zajednica ima mogućnost da se bavi organizacijom celog svog života. Znači, od zdravstva i obrazovanja do ekonomije. I daje mogućnost da se srpska zajednica ne bude udrobljena u tim opštinama, pogotovo, jel, i na jugu, nego ne pokazuje termin jug-sever, nego zajednica srpskih opština, uključujući Novo Brdo, recimo, koje je tamo u potpunom okruženju, da Srbi mogu organizovano da žive i organizovano da sprovode svoje interese. Pa ako hoćete i da organizovano politički deluju. Jer imaju svoje organe, imaju finansiranje koje se oslanja na Srbiju i imaju mogućnost da, znači, odluče o sopstvenim pitanjima i da se rasprave i sa takozvanom kosovskom vladom jedan na jedan. Znači, ne znam, Srbi u Mitrovici ili Srbi u Gračanici. Tako da i omogućava da se neki vitalni interesi Srba, kao što su danas obrazovanje i zdravstvo, od čega njihov život zavisi na Kosovu, da ono bude nezavisno, organizovano, ili bolje da kažem paralelno, u odnosu na kosovsku vladu, takozvanu, i na njihov sistem. I da ne zavisi od toga. Tako da i cela politička organizacija Srba ima materijalnu osnovu. Znači, nije to samo skup ili ono što Kurti hoće, da to bude to udruženje. Pa onda, jeli, možda se udružujete, pa se nešto žalite, jeli, i tako dalje, ali vam on rešava sudbinu. A ovde vi imate svoju materijalnu osnovu. I imate materijalnu osnovu politike koju sprovodite. I to je tako definisano u tom Briselskom sporazumu. I to je, da bome, zato je on tako važan. Znači, Briselski sporazum i vraćanje na taj sporazum nama daje još jednu poziciju da stalno govorimo o svim sporazumima koji su potpisani. Jer Zapad uvek kaže, to Amerikanci často imaju izraz, da kažu, pustite istoriju, gledajte u budućnost. Da, ali nije to srednji vek, da mi pričamo o srednjem veku, Kraljeviću Marku, nego ovo je sporazum koji smo još u prethodnih godina potpisali i mi imamo poziciju danas da kažemo, a koji naredni sporazum da mi potpišemo s vama, pa da neće imati sudbinu onih prethodnih. I zato mi nismo stavili potpis ni na ovaj okvir. Ali nije izgleda bilo toliko reči ni o tom okviru, ali evo, nastavit ćemo razgovor o svemu tome. Idemo samo slikom do Kosovske Mitrovice, odakle nam se ovoga jutra javlja reporter Darko Mirković, da čujemo i kakve su prve reakcije iz Kosovske Mitrovice na jučerašnji sastanak u Briselu. Darko, dobro jutro.
Olja, dobro jutro tebi, pozdrav naravno gostima u studiju, pozdrav svim našim gledalcima, pa da, evo, po jučerašnji dan nekako je sa velikom pažnjom praćen i u srpskim i u albanskim sredinama i očekivanja su bila, možemo reći, različita. Sinoć kasno nakon obraćanja pojavili su se i prvi komentari, ja sam danas i pre ovog uključenja, tačnije jutros malo i listao albansku štampu i nekako postoje podeljenja mišljenja. Na jednoj strani, na primjer, evo imamo izjavu Haradinaja koji smatra da je Kurti u Briselu juče uradio dobar posao za Kosovo i smatra da je to nešto što otvara neki put, citiram Haradinaja, dobrosusjedskim odnosima Srbije i Kosova. Na drugoj strani, dosta aktivni Memlji Krasnići je rekao da je to bio totalni poraz Kosova juče, jer je jednostavno Kurti nije, bukvalno kako je on i sam rekao, stigao da iznese svoje viđenje, a pristao je na neke stvari koje je Srbija jednostavno dobila i smatra da je u jučerašnjem briselskom dogovoru Srbija pobedila. Kažem, različite su reakcije, sigurno će ih biti još, jer je i obelodanjen sporazum, kao što je poznato, i brojni mediji ovde na Kosovu, pre svega Alba, mediji preveli su svih 10 tačaka sporazuma, tako da se neke reakcije mogu očekivati tek u toku današnjeg dana. Što se tiče srpskih sredina, kažem, sa velikom pažnjom je praćena i jučerašnji dogovor u Briselu, ali ono što je vrlo bitno, Srbi i dalje ostaju nekako pri svom stavu i ranije iznetom stavu da ne veruju mnogo stvarima koje dolaze iz Prištine, jer kad naglašavam, već i stalno pričamo o tome, 10 godina je prošlo od potpisivanja briselskog sporazuma, 10 godina se priča o zajednici srpskih opština, a ona je još nekako mrtvo slovo na papiru. Naravno, mi ćemo biti tu na licu mesta na terenu, pratiti situaciju i vrlo brzo sa najnovim informacijama. Olja. Hvala Darko mnogo na ovom uključenju. Vraćamo se razgovoru u studiju. Evo, gospodine Šinović, ovo što je i Darko sada rekao, objavljen je tekst zapravo koji je evropski predlog sporazuma za normalizaciju odnosa Beograda i Prištine i sada već imamo o čemu možemo da diskutujemo, jer prethodnih meseci je to bilo obavijeno velom tajni. Je li ovo ono što smo očekivali da vidimo unutar ovog teksta? Pa, ovo je u stvari ono što se vrtelo čitavo. I u medijima, tako je, na neki način. Znači, mi smo videli ovde, znate šta je okvir, kako se ovo zove, nije sporazum, zato što nema detaljnu razradu. Aha. Okvir je, znači, kao okvir slike, slika ne može da izađe iz okvira. To je važno obeležje ovog dokumenta i tako treba da ga gledamo. On ima neke elemente koji su problematični, nije on dobar u celini. Ima elemente koji govore o jednakosti, znači, ali ne kaže kako u detaljima. Onda govori o teritorijalnom integritetu i opet ne govori o detaljima. Znači, tako da svaka strana može da čita to sa svoje strane. Znači, mi govorimo o teritorijalnom integritetu Srbije, a Kurti o teritorijalnom integritetu Kosova. I ta nejasnoća je namerna. S kojim ciljem? Sa ciljem da, pošto je problem veliki, da vi pokušate da napravite kolosek, a ne prelom. Jer očigledno oni su svesni da ako bi pokušali, jer pokušali su prelom, da Srbija prizna, znači to ne može. I sve te nejasnoće su zato napravljene da se napravi sada neki proces u kome će pokušati da iz tog procesa to postignu na neki indirektan način, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju, pošto mi imamo prethodnu poziciju, to je sa zajednicom srpskih opština, onda imamo vremena da se borimo na tome šta će to konkretno da znači, a to će brzo da se vidi. Jer ja mislim da će uslediti novi pritisak na Kurtija da prihvati zajednicu srpskih opština. Mislim da će on prihvatiti nešto što nije prava zajednica. Onda će biti pritisak na nas, što se sad bunite, pa evo on je prihvatio, mi ćemo reći da, ali to nije ono iz sporazuma. I tako će ta borba dalje da se odvija. Tako da, ali ko ima strpljenja sada za tu borbu? Evo, spomenuli smo sve te strane koje učestvuju u ovom dijalogu i između ostalog, evo i brojni analitičari kažu da Sjedinjenim Američkim Državama se malo žuri da ubrzaju čitav taj proces i negde im je možda cilj da se to sve završi do kraja godine, ali nije realno očekivati da to bude u tom roku. Znate, Sjedinjene Države, velike sile, imaju drugačije osjećaje za vreme. Za njih je 10 godina ništa.
Znači, jer oni se bave nezavisnim Kosovom, sami kažu, 30 godina. Prema tome, nije ovo prva godina, pa će sad da se prelomi. Tako da, nama je potrebno umesto mnogo ovih lakih predviđenja, nama je potrebna bezgranična upornost. Znači, radi se o vitalnom nacionalnom pitanju. I nema ništa ne možemo i dalje i ne možemo ovako, nego moramo onako kako mora. I u uslovima koje postoje, znači ja vam mogu nabrojati nekoliko takvih situacija koje smo imali. Znači, mi smo, na primer, prihvatili sporazum Milošević-Holbruk zato što je pretilo bombardovanje. Znači, pa smo recimo prihvatili Vokerovu misiju, iako smo znali da će nam ona doneti probleme, ali morali smo da bi izbjegli sukob, da bi izbjegli rat. Znači, u uslovima direktne oružane pretnje, mi sad nemamo takvu direktnu oružanu pretnju i imamo i mnogo jaču poziciju. Znači, Srbija iz 90-ih potpuno izolovana, znači, uopšte nije tako. I poziciju koju je Srbija gradila posljednjih 10 godina u tom osloncu da možemo da razgovaramo i sa Kinom i sa Rusijom, da odemo i u Vašington i da se vratimo i da razgovaramo. Znači, taj kredit, taj kapital mi imamo na stolu sada. I zato svi oni koji govore to će sad, čuo sam Boška Jakšića, ili uzem njega, koji kaže oni su dovedeni u ćošak, to je gotovo. Ne, ne, nije tako. Nismo u ćošak. Ne, nije tako. Znači, ja uopšte ne govorim da je lako, samo nije ćošak. Biće još te borbe i ovde se mi treba da koncentrišemo oko tih naših vitalnih interesa i da se držimo zajedno i da negujemo međusobno poverenje, jer je to ona tačka u kojoj će nam sipati so na ranu ako se to u tom međusobnom poverenju budu stvarale pukotine i zato treba umjesto velike galame da se držimo zajedno. Da, i evo sada ste spomenuli i ta neka prethodna dešavanja i koliko je zapravo i 90-ih bilo teško boriti se upravo za te neke naše vitalne interese i Kosovo i Metohiju. I često smo povlačili paralelu između onoga što se dešavalo u Rambujeu i ovoga u kakvoj smo situaciji danas. Ili vi vidite neke sličnosti u tome? Izuzev ovo o čemu ste sada pričali, dakle, Srbija je u potpuno drugačijoj poziciji sada u ovom trenutku, ali... Ja uvek kažem da te paralele su ograničene, zato što se istorija ne ponavlja 100%, a nekad u detaljima spava đavo pa se razlikuju. Tako da, ja bih pre iskoristio, citirao bi Slobodana Miloševića kod neke takve situacije, on bi rekao, teraju me u levak. Ja idem desno, oni me pomere s te strane, idem levo, one pomere s te strane, pa me teraju da idem gde nisam pošao. Znači, to je kontinuitet ovih naših razgovora i kontinuitet srpske borbe za Kosovo. Znate, Lazar se suprotstavio, a njegov sin je napravio vazalnu državu. Pa je palo jedno i drugo. Znači, jer je neki strateški odnos, jer je Turska krenula na Evropu, a ne na Stefana Lazarevića. Znači, iz potpuno trećih razloga. Tako da, svesni svega toga, mi treba da gledamo kome da verujemo je uvek pitanje. Moramo da verujemo sebi. Da verujemo svojim ubeđenjima i svojim procenama, realnim procenama međunarodne situacije, koja nije kakva mi želimo, ali mi ne možemo da promenimo celu situaciju. Mi samo unutar nje možemo da tražimo svoju poziciju. I sličnost i razlika, slično sa Rambujevom je uzmi ili ostavi. Evo je ovaj tekst sporazuma tog okvira, rečeno je o njemu se ne razgovara. Tako je. Tamo smo dobili isto tako papir koji samo treba da potpišeš. Ovo nije bila ta situacija, nije trebalo da se potpiše i nije bila direktna oružana pretnja koja je bila tada. I to je velika razlika i ona je rezultat ne zato što Amerika, znate, kažu Americi ne treba još jedan rat u Evropi, nemojte igrati na kartu šta Americi ne treba. A od sukoba ne beže. Da, ma kako oni su napravili ovoliki rat u Evropi, pa sad je, znate, rat na Kosovu će baciti u senku rat u Ukrajini. Nije uopšte tako. Nemojte da se tim jeftinim analizama... Znači, Amerika ima svoje ciljeve i ovde treba pažljivo slušati ambasadora Hila. Dobro. Koji govori da mi treba da unapređujemo naše ekonomske odnose, da mi čak treba da govorimo o našim dugoročnim odnosima. Sve je to tačno u isto vreme i ništa jedno drugo ne zamenjuje.
Znači, mi smo imali ambasadora 90. godina u Beogradu, američkog, koji nam je unapređivao odnose. Imali smo ambasadora Hila, koji je dolazio iz Makedonije da nam na Kosovu pravi mir. I imali smo ambasadora Vokera, koji nam je na Kosovu pravi rat. Znači, to je sve američka. Američka politika je vrlo širok pojam i zato ne treba uzimati jedno zdravo za gotovo. A naši vitalni interesi i naš narod je najvrednije što imamo. I prema tome treba sa takvom ozbiljnošću da se odnosimo prema tome. Upravo tako. E sada, dosta smo u prethodnom periodu pokušavali da čitamo između redova sve što se dešava na međunarodnoj sceni, pa i ovo što je donela ova bezbednosna konferencija prethodnih dana. I tu su mnogi rekli da taj izostanak susreta Kurtija sa američkim zvaničnicima također treba da tumačimo kao neko slabljanje podrške Kurtiju od strane Sjedinjenih Američkih Država. Ali evo sada vidimo i to da politički predstavnici Albanaca iz Bujanovca, Preševa i Medveđe su otputovali u Vašington kako bi, kako oni kažu, američki senat izvestili o situaciji u Preševskoj dolini. Jel vidite ovo kao još neku vrstu pritiska? I šta znači uopšte ti odnosi između sada Sjedinjenih Američkih Država i... Znate, Amerikanci kad uspostave nešto i kad nešto dogovore, oni smatraju da svako to mora da poštuje i veoma ih ljuti to što Kurti im sada, znači, oni su mu državu napravili, a on im sada nalazi mane kod zajednice srpskih opština i ugrožava njihovo liderstvo. To je velika, da kažem, uvreda za Ameriku. Ali da ne izvlačimo iz toga previše zaključaka. Amerika i suviše duboko stoji iza nezavisnosti Kosova. Tako da trenutne pozicije, znači, jer i Kurti je tu prolazan. Pa dobro, i oni kažu, bit će zajednice srpskih opština sa ili bez Kurti. Tako je. Znači, zato to ne znači previše. Znači, nama olakšava malo jer nam smanjuje oštricu pritiska, a ne smanjuje nam ceo pritiska. A ovo što kažete da iz Preševske doline, pa kad je gužva, svako pokušava da izvuče što je moguće više i da ne bude zaboravljen u gužvi. Jer to može da se desi, naravno, zato što se veliki uvek dogovore o velikim pitanjima. A delegacija pokušava da kaže ne, nije to samo problem Kosova, ima tu još problema. Znači, ona pokušava da ocrni Srbiju još po nekom pitanju, jer je samo to je tema. I da pokuša da i oni budu deo te nekog rešenja, da to bude još jedan pritisak na suverenitet Srbije. Tako da nije ni to novo. Znači, oni su 2001. za to i oružje upotrebili. Znači, tako da nije iznenađenje. Sve smo to videli. To, nažalost, ništa od toga nije prošlo. Znači, samo sad ja mislim da je oružana komponenta ipak dalje nije na stolu. Dobro, i da se vratimo još malo na to šta je bilo 90-ih. Svojevremeno je Bill Clinton Milošević nudio članstvo u NATO za nezavisno Kosovo. I vi ste bili svedok tog vremena. O tome se malo zna, čini se. Znate kako, malo je obrnuto ili nije. Znači, mi nikad nismo imali formalnu ponudu niti Trumpu za nezavisno Kosovo. Znači, ljudi misle dobronamerno da je tu nešto moglo da se istrguje, a to nisu te kategorije. Zato što velika sila ne trguje s malima. Ona samo traži svoje uslove. Mi smo prihvatili, odnosno predložili u Rambujevu, ima snimak BBC-ev, ne nešto naše ovako operativno, nego BBC-ev snimak, gde Christopher Hill o tome govori, a ja sam bio prisutan, Milutinović je njemu rekao da mi predlažemo da uđe, da Jugoslavija, onda bila SR Jugoslavija, uđe u NATO pod uslovom da uđe cela. To je baš takva formulacija. Znači, nažalost, Hil je rekao da to nije tema. Jer mi smo rekli, čekajte, zašto hoćete da nam uzmete Kosovo, a nećete da primite celu Srbiju? Jer, znate kako, tada Rusije nema... Nama visi bombardovanje o vratu i mi pokušavamo očajnički maltene potez, svesni da prvo ko je tu na redu, to smo mi, to je rukovodstvo. Ja sam se ježio od pomisli šta ako kažu, pa slažu.
Znači, kažu, pa nas uvuku, stave pod kanđe, opet odvoje Kosovo. Ali kad nemate alternative, vi probate i sa tim. Znači, nama sad ostaje, ajde da kažem, za istoriju, da smo i to ponudili da bi Kosovo ostalo u sastavu Srbije, zato što se često ovde personalizuje onaj ko je na vlasti u Srbiji. Da. I ta borba za Kosovo se personalizuje, taj sad je hteo da očuva svoju vlast. Mm-hmm. Znači, ovim očiglednom mi to nismo hteli, a i sadašnji moment i sadašnji odgovornost koja stoji na sadašnjem predsedniku je i suviše velika, ona je mnogo veća od tekućeg mandata bilo koga i bilo čije. Poprilično obeshrabrujuće ovo sada što ste rekli, da uvek postoji ta doza nepoverenja i ako pristanemo na nešto da će nekako da nas prevare. A to postoji i danas. I dakle, i ovo što ste malo čas rekli, i ako potpišemo neki novi sporazum, mi opet ne verujemo da će se to sve ostvariti jer svi ovi prethodni nisu bili ostvareni. Zato je naša pozicija sada, ajde da prvo uradimo nešto što smo potpisali. Mm-hmm. Ajde prvo da napravimo. Znači, da ne potpisujemo obećanje, nego da potpisujemo realizaciju. Pa kad realizujemo jedan korak, onda da razgovaramo o sljedećem koraku. I ono što američki model koji kaže, ne znam, termin mapa puta. Mapa puta za sprovođenje ovog okvira. Ona nije danas na dnevnom redu, jer nismo realizovali prethodno pitanje. Dobro. I